So much you thought I was a DJ. Pozdrav svima ljudi, ja sam The Creeper Gamer i danas ćemo igrati Clash Royale. I sad, po naslovu klipa kao što vidite, otvorit ćemo klan Kovčeg. A za početak ćemo otvoriti ove robiče Kovčeg. Evo ga, otvorili smo jedan i idemo i drugi da otvorimo. Kao i obično ništa posebno, idemo da otvorimo ovo, dobili su 20 inočića, jednu strelu, jednog viteza i dva goblina. Inače, od stvari koju bi volao dobijem iz klan Kovčeg od Dragon i bi volao dobijem Ice Wizard ili Graveyard, a dobit ću bi mogao i oto možda. A bilo šta, nije bitno šta ćemo dobiti. Idemo sad za 3, 2, 1, sad! Evo ga, moj prvi klan Kovčeg, ono, bolji, ovo je 8 od 10, znači 1200 noćića puno, 5 Barberija Hata, 79 Zepa, puno. Jes, bebu zmaja sam okličao, konačno. I free sam okličao, jes. I ovo, i ovo je mini peku. Znam, nismo okličali ništa bolje. Nismo okličali legendarnu kartu, pa nema veze. Sad šta ovdje možemo da requestamo. Sad proverim šta requestam. Mogu Hog Rider ili Wizarda. Mogu i Furnace. Hajde, Wizarda ću. Ma šta, nisam dobio neku legendarnu kartu. Onda je dobro da sam okličao ove dve nove stvari. Freeze. Čekaj, da vidim šta sve on ima. Znači, 4 sekundi ono su svi zaleđeni i radio si je ti. A beba zmaje, 800 hit pointsa, SHP kak godin života, 100 skida, 62 po sekundi. Ne skida, nije brzo u skidanju, zato leti i može svuda da puca. I brz je. I 3.5 je ovo, kako se zove, razdaljina. I okej, super. A možemo mjesto nečega stavimo? Možemo mjesto čarobnjaka? Pa da, može. Evo sam je dek malo jeftiniji. Inače, ovo sam bio našao nekakav dek tamo na internetu. No, eto, ja sam promijenio tako što sam stavio bebu zmaja. Hoće sam nju okličao. To je jedna od boljih red karata. Pogotovo za početak. A sad ključao u prvoj areni, tj. U trening kampu, eto sad ću napisati good luck i ovo. I za početak ću postaviti ovdje pećnicu. Eto ga. Da stvara ove likove ovdje. Okej, ovaj imam bebu zmaja. A što mi je uništiti pomoću moje minion horde. Eto ga. I sad ćemo krenuti s ovim. One nećemo možda. Ezo, ja ću postaviti ovdje bebu zmaja da bi se obranio od ovog. Nisi se baš odbranio. Ali eto, nešto sam uspio tu. Okej, postavio bebu zmaja i on isto. Eto, ja ću mu postaviti ovo. Eto ga. Sad sam malo oštetili bebu zmaja, to ste uništili. Ok, ovo je postavio mini peku. Što je loše. Ok, on mi je malo uništio ovu pećnicu, mada nema veze. Idemo još jedan push. Ok, ovo je postavio džina. Uništit ćemo ga sa minion hordom. Ali ovo je postavio obične minione. Hoće mi uništavati minione. A nema veze. Rešili smo ga se lako. I sad ćemo postaviti balon. One nećemo jer ovaj postavio isto bebu zmaja. Mi ćemo mu sad postaviti balon pošto on troši od svoje 4 eliksira bebu zmaja. Ja ću isto postaviti bebu zmaja da bi se obranio od njegove bebe zmaja.
Logično. Poslije ćemo Hog Ridera. Sad moramo se odbranimo od Džina. Okej. Kako ćemo se odbraniti pomoć ovoga? Mašan AD začeo ovaj napravio dobar push. Na koristite neke stvari. A ne, ovaj će mi uništiti drugi toranj. Please, nemoj. Ne, uništio mi je. Ona, ovo je loše. A nema više što vam postavim. Please, nam uništim ovo. Ja neću uspjeti. I GG. Let's play it, good game. Nešto baš ne ide sada. U ovoj areni nešto baš ne ide u ovoj iglicima da nema veze. Eto, sad sam upravo pao bukvalno u četvrtom redu koliko mi loš ide. Koliko imaju prejake stvari. Ok, sad sam za početak možemo postaviti. Da vidimo, postavit ćemo opet pečicu po običaju. Evo ga, postavili smo. On ovaj postavio peku. Što je loše. Ok, mi su se odbranili od peke, uspešno. Super. On i ovaj ima pečnicu. Što nije dobro. A zato nju ja imam. Ok, ovo imao pečnicu što je super. Sad što imam veći nivo, haha. Pa eto. Sad ćemo napraviti push, Hog Rider plus balon. Onar je ovaj napravio push ponču ovog Giant Skeletona. Što u prvodu znači ženskog kostura. Jako uspešno smo uništili toranj. Uopće on sada nam uništiti ponču svoje bombe. E, pogrešio što postavio minione zato što sam ih ja uništio. Zato što ih je balon uništio. Što je super. Okej, ovaj ima balon. Onda ja ću ga sad uništiti. On ću svega ovoga. O ne. On je dobro. Ovaj je postavio ove neke stvari. A ne, sad ćemo mi postaviti balon da ga dokrećimo. Osim ako ne postavi dželko kostura, što je loše. Ma ne veze, mi ćemo sve jedno uništiti toranj. I eto ga, pobedili smo. Eto, ovo je nešto besan iz nekog razloga. Nema veze. Okreću se sebe, ni kovčeg, ništa posebno. I odigat ću još par rundi za ovaj kran kočeg. Za krune. Ovo je peti nivo. Okej. Sada vidimo šta ćemo uraditi ovdje. Već sam dobili ovo, tako da ću iskoristiti to za push. Ovo ima peku. To velikog peku. Ona me za onje spoli ima, mislim, napuni eliksir. To je još 7 eliksira, tako da neće imati baš odbrani. Ovo ću ja imati. Ali ovaj je postavio balon, što je problem. Na vezi, ja sam uništio sve to. Ona, ali zato je ovaj postavio vešticu, što nije dobro. Zato me on sad dobro uništio. Što nije nimalo dobro. Ona, ovaj je pre dobro pušovao. O ne, on je dobro. Joj, me za čas pobedio. Sad ćemo se besan. A dobro me pobedio, nema šta. Evo, idemo. Sad šta postavimo. Za početak, nemam šta postavimo ovdje. Kada postavio ovo. O ne,
A poslije toga tako da ću ja iskoristiti ovo. Da mu uništim sve to što je postavio. Ali ovo je postavio ovo, što je loše. Znači, izvinite sad ovo, zaustavilo se. Tako je, Bandicam, nisam ja kriv. Znači, ako neki lik želi friendly battle, može. Evo ga, Pekka's Playhouse. Znači, pozdrav za Angelu, caricu. Good luck. Šta ću za početak postaviti? Postavit ćemo ovo. Lolo je postavio to. Nema veze. Ups. Eto i on je pogriješio. Nema veze. Lolo je postavio minion, ne. Eto, ja ću staviti ovo. I... Zep! Boom! Popademo u taj njegov plan. Yeah, GG. Imamo Hog Rider nivo 7, što je super. On je nivo 7 začeo friendly battle. Jel ima bebu zmaja. Ali još ima i rage, što je loše. Eto, sad će Fire Spirit ga unište. Jeo. Uništili su ga. Jeo ga sad balom. Šta će on postaviti? Vlad će vešticu postaviti. Ne, nego će postavit će vešticu, ali također će i Minion Hordu. Što i ja koristim i imam. Eto, ja mislim nivo 6. A ne znam, ovdje mi piše da imam nivo 9. A to... nije bitno. Ok, ovaj koristi bebu zmaja. To su već primetili. Dosta mi dobro ide protiv ovog lika. Sve on te dobre stvari ima. O ne. A da će mi uništiti jedan tornjev što loše, ma nema veze, ja sam njemu uništiti, ja ću mi njemu uništiti sve tornjeve. Ok, postavit ću mu ovo. Ok, Minion Horda plus Hog Rider, još Fire Spirits. To je to. Još sam postavio Zep. Gotovo, pobedio sam. Pa imam postavio Hog Ridera, ma ne vazi, ja sam ga pobedio. Good game, well played. Eto ga, još imam pozdrav za Angela caricu. Eto ga. Napisat ću ime kanala. Ime kanala je The Creeper Gamer. Okej. To je na nivo 6 mi je, fali mi još malo da, fali mi još 4 kartice unapredim na nivo 6. Nema veze. Ajde mu, čekaj, šta hoći. Ajde još, odigam još jednu ovdje rundu. I sad, šta ćemo? Good luck. I ovaj, smile. Osta ovaj, koji smeje. Šta je ovaj sad besan, ne znam. Znao sam pisao good luck i ovaj je besan. Možda znači ima pečnicu, nemam pojma. A zato ovaj ima vešticu. Evo, to ja imam. Mogu napraviti nivo 2, mada neću. Ok, ovaj je postavio Minion Hordu. Ja ću postaviti Fire Spirice. Hop, hop, hop. Sad ću mi ja uništiti vešticu, pošto će ova Tesla da nju uništi. I sad ću postaviti balon, nivo 2 mi je inače, što je super.
Inače, baš i ne uspio onako da unaprijedim epic kartice, ne uspio da ih dobijem pošto su rijetke dosta. Pa zato i dobijem na drugačiji način. Samo čekam epic Sunday, to jest ono, epic subot, nedelja. I onda tamo, tada možemo da ono epic kartice da requestamo. Pa posle je Hog Ridera. O, Grider! Kako se on to dere? He. Tako se inače on dere kada ga postavite. Kada je postavio vizor da nije što od mog plana za ovo. Ma da i dalje neću odustati. Postavit ću moju testu nivo 6. Ili neću, možda ću postaviti pećicu nivo 3. Okej, ovo je postavio balon. To sam ja postavio, sad ću ja postaviti Far Spirit i Bebu Zmaja. Eto ga postavio. Okej, ovo je malo teža borba. Okej, ovi su ga rešili. To se ova Tesla je rešila lako musketara. Nema on baš puno života. Ja sad sam ja jedan od njih koji imaju Bebu Zmaja. Evo ga, uništio sam ovo. Toranj, u stvari. I pobjeda! We played. Gdje je ovaj danas postavio Hog Ridera koji se derao? Idemo i ovaj vam postavimo. Evo ga. I fala mi još 2 kunice, tako da ćemo odigrati to. Ok, sad mi ova nešto pitala. Koji će sljedeći video biti? I sad ćemo da odigrem još jednu rundu, inače vidjet ćete ono, u prošlom videu je bila ona prazna crna pozadina pored oni, kak se beš zove. Po ove igrice. Znate ovako, kao učite u boost tag se imate ono sa strane, to će biti u ovom videu. Nadam se. I ovako sad ću postaviti balon, postavit ćemo minion hordu. A na ovaj postavi Bebu Zmaja. Loše. Loše postavi Far Spirit-ce. Se Beba Zmaja plus Wizard, loše. I bum! A još malo života je ostalo ovom Wizardu. Ali još postavi Bombera. I bum! I bum! Evo, grešili smo se Bebe Zmaja i Čabnjaka. A neće moći baš opušljamo tamo, zato će ovaj postavi musketara. I kao se ove klan? Cheese nuts. Nuts. I bum! Ništa mi ne hode. Okej, postavit ćemo pećnicu. Evo ga, odbranili smo se. Okej, ja sam malo u vođstvu. Čini mi se. Kada postavio mini peku, to ja imam. Okej, sad ću postaviti Bebu Zmaja i nisam tebao. Nema veze. Okej. Ja sam, stvarno sam u vođstvu. Ja ga, već sam i uništio toranj, uništio sam i musketarku. Ovo je postavi Bebu Zmaja. A da, sad je dupli eliksir, što je super. Ovo je postavio svašta to. Vum! Jes, uspio sam, moram jednu da mu oštetim toranj. A meni nije ni jedan. Shell time! Ok, uništim jedan toran, mada ću mu ja uništiti ovaj drugi. Što je jako super. Okej. Ovo je postavio Bebu Zmaja.
Ali to nije bilo potrebno što je uradio. Bum! Svašta je ovaj lik postavio. On me dobro ispušovao. Ma ne veze, njemu je sad puš slab sa životima. Ali će sad on umreti. I to je to! Good game, well played. Evo ga ovo. Sad ću kraj otvoriti ovaj kran kovčeg. A za mutsko, nema veze. Imamo kran kovčeg, znači dobili smo 354 novčića. To je zlata. 3 gema, 7 vitezova, 14 kostuma, su oni šjetovi. U 20 miniona, imam nivo 6 i 5 raketa. Raketi, stvari. Ništa posebno, nismo dobili. Možemo za četicu da napredimo i da se će više skidati. Ajdemo. Ok, kad staviš video kanal. Uskoro. Čekaj malo da lepo napišem ovo. Evo ga, tako da, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se vam se svidjela. Ostavite like ako jeste. I ako želite iskopijete moj deck, meni neće smetati. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao, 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 ćao i ćao. Ćao.